Ja mislim da je ovo jedna od najlepših kamenitih plaža na ovom poluostrvu, a možda i u celoj Hrvatskoj. Kao što vidite, ima hrabrih. Ne znam ko je do ovde, baj sam došao baš po ovim stenama. Sir, will you jump? Let's do this and I got don't take a video. Boga mi, ja ne bi imao, da ne kažem šta. Moje cure su negde ispod ovih. To je neki bar, verovatno. Ništa, idem da ih nađem. One više vole u hladovinu da sede, a ja više volim da istražujem. To je to. Imamo još jedan skok. Da vidim ko će sa najviše stene da skoči. Da, drugi put.